Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Milisav Sekulić, pukovnik Vojske Jugoslavije, general major Srpske vojske Krajine, filozof i magistar vojnih nauka. Generale Sekuliću, hvala vam što ste naš gost. Recite nam na početku, pošto ste vi bili u Republici Srpskoj Krajini, šta je tačno Republika Srpska Krajina? Mnogi ljudi ni ne znaju, mnogi su rođeni nakon što je Krajina već poražena u ratu. Šta je bila Republika Srpska Krajina? Republika Srpska Krajina je proglašena Republikom Srpskom Krajinom krajem 1992. godine. I ona je u najopštijem smislu predstavljala državu srpskog naroda na tom delu na kome se nalazila ta teritorija koja je pripadala Republici Srpskoj Krajini. Imala je sve, imala je ustav, imala je vojsku, imala je sve, prosvetu, imala je sve svoje organe koje ima i svaka država i kao takva ona je funkcionisala sve do svog postojanja. Ja bi mogao nešto više reći o Republici Srpskoj Krajini za one koji prvi put slušaju. Naprimjer, veličina Republike Srpske Krajine do njenog pada iznosila je 13.680 kvadratnih kilometara. Površinu zapadnog dela činilo je 11.186,73 kilometra. To bi bilo za početak, za neku predstavu. Da. Srpska vojska Krajine... Ko je stvorio tu vojsku generalno? Srpska vojska, prvo na toj teritoriji, 1991. kada je počeo rat, postoje takozvani deveti korpus. Deveti korpus je pripadao vojno-pomorskoj oblasti, ali je bio kopnena jedinca i imao je komandu u Kninu. A to je bila JNA tada? To je bila JNA. I taj korpus je, kad je počelo to ratovanje, on je predstavljao JNA u ratu na toj teritoriji, bio je jedno vreme počinjen vojno-pomorskoj oblasti, a kasnije je pao pod komandu, vrhovnu komandu JNA, odnosno pod komandu JNA. I sad kad se vršilo ovo, on će kasnije potpasti pod komandu jedne armije koja se prebacila, pete armije iz Zagreba u Sarajevo, i oni će komandovati sa njom. Na tom prostoru dok postoji taj korpus, postoji takozvana teritorijalna odbrana, ne takozvana teritorijalna odbrana Republike Srpske Krajine. Ona je imala svoje štabove, imala je svoje jedinice teritorijalne odbrane, imala je svoje naoružanje, imala je opremu i podlegala je kao i sve druge jedinice na teritoriji tadašnje SFRJ tim raznim obavezama. I ona je kao takva dok je postojala JNA ratovala u sadejstvu ili onako kako je nalagala komanda toga korpusa. Da bi, kad je došlo ono početkom 1992. godine, kad je odlučeno da se ukine JNA, ona je tamo postojala do kraja aprila 1992. godine, govorimo o JNA. Da, tada je proglašena Savezna Republika Jugoslavija. Ona je bila tu i kad se ona povlačila, onda je tamo je prvo početkom 1992. godine na ulozi komandanta nalazio se general potpukovnik Torbica. On je u stvari sve to ispripremio, to je bio izuzetno sposoban oficir, koga sam ja poznao i prije nego što je on došao, inako je bio Ličanin. Valjda i to uticalo da se on tu nađe. Njega će kasnije na toj dužnost zameniti Mile Novaković. I Mile Novaković je vezan za osnivanje Srpske vojske Krajine,
Znači, svi ovi postupci koji su bili, ona je proglašena tamo negde decembra meseca 1992. godine. Dobila je glavni štab Srpske vojske Krajine, sve te jedince, onaj korpus kninski preimenovan je u sedmi korpus vojske, Srpske vojske Krajine. Ovaj korpus u Lici, Lički korpus, preimenovan je u 15. korpus. One brigade koje su bile, one dobile Benkovačka, Gračanska, ne znam sad da ne napravimo 18. zavisi gde se nalaze. Na Kordunu je osnovan 21. korpus, na Bani je osnovan 39. korpus, u zapadnoj Slavoniji je osnovan 18. korpus. Ovaj korpus 11. je osnovan u Vukovaru i njemu su bili počinjeni svi ti sastavi koji su bili na toj teritoriji i komanda je bila u Kninu. I tako i mislim da kad se tiče funkcionisanja ove vojske, iz početka je postojala određena koordinacija između kad nestaje INA, onda je obrazovana u Beogradu Srpska vojska Krajine, odnosno vojska Srbije i Crne Gore. To je vojska Jugoslavije. Da, vojska Jugoslavije. Ona je obrazovana i ta vojska je preuzela sve te obaveze, to je i Crna Gora, sve jedinice koje su došle. One su u stvari transformisane, da tako kažem, u jedinice vojske Jugoslavije. I te jedinice su se nalazile na tim prostorima. One su na određen način, tako je i zacrtano u dokumentima, one su bile neki oslonac za pružanje pomoći Srpskoj vojci Krajine koja je formirana, rekli smo kada, i vojci Republike Srpske, koja je isto zaživela negde od maja do avgusta 1992. godine kao samostalna vojska. To se govori za Banja Luku i za ova, mada su oni imali i vojsku Republike, vojska Republike Srpske Bosne i Hercegovine. Pa je kasnije ta vojska prešla u naziv Vojska Republike Srpske, kada je ustavom promenjen naziv u Republika Srpska Bosna i Hercegovina, Srpska Bosna i Hercegovina, dobila je naziv Republika Srpska. I onda je to i njena vojska, pa je vojska menjala naziv u sklopu toga. I to je uvek bilo. Međutim, treba imati u vidu kad se tiče Srpske vojske Krajine, da je njoj na toj teritoriji ostali svi magacini, svo naoružanje koje je imao onaj deveti korpus, mislim na kninski korpus. I ja lično nisam ni ubeđen, i kad sam bio tamo, mi smo još imali tog naoružanja i bilo je, ostalo je strašno puno municije, sve ono što su oni koristili, to je pripalo toj Srpskoj vojsci Krajine. Nama je najveća, ili toj vojci tamo i narodu, najveća pomoć koja je dolazila od Srbije odnosila se na hranu, ono što omogućava život vojci i tako dalje. I ja lično, kad sam došao, ja sam došao krajem 93. znači praktično početkom 94. godine, ja dolazim iz generalštaba. Ja sam u generalštabu od 1984. godine. Ja sam promenio nekoliko načelnika generalštaba, bio sam u operativnoj upravi, gde se svi ti planovi, stalno sam bio na mobilizacijama, na ratištima, tamo gde se odvodi vojska i tako dalje. Pratio sam te sastanke, rasprave, planove i ja sam jedan od onih koji sam odlično bio upoznat da je napravljen zajednički plan dejstva vojske Jugoslavije, Srpske vojske Krajine i vojske Republike Srpske u slučaju radikalne agresije na bilo koju od ove tri vojske. I vojska, Srpska vojska Krajine se jako puno oslanjala na to, s obzirom da je ona bila brojčano mala. Koliko je bilo vojnika u sastavu? Za nas je bitno, recimo, kad je počela Oluja, koliko je bilo vojnika na položaju?
bilo je 26.000. A Hrvata koliko je bilo? Aha, Hrvati, mi smo imali naš glavni štab, gdje sam ja, i moj obavještajni organ. On je tada cenio da smo napadnuti sa 175.000 hrvatskih vojnika. Međutim, kad sam ja bio u Hagu, kad sam bio ekspert, kad su mi bila dostupna sva dokumenta koja su došla iz Haga, koja su došla iz Sarajeva, koja su došla iz Beograda, našao sam dokumenat iz Zagreba. Zagreb je dao podatke da je napao sa ovo je bilo 175, 205.000 vojnika da su napali na zapadni deo. Da li je Novosadski korpus prešao u Vukovar kada je počeo rat? Slušajte, to ne blage veze nema. Novosadski korpus je postojao kao stvarno organizovana jedinica Jugoslovenske narodne armije, a kasnije, kad je transformisana JNA, on je i dalje ostao, samo menio broj. On je ostao korpus u kome sam ja bio neprekidno i u kome sam istraživao šta se sve dešavalo. Lično sam poznao ta dva komandanta zadnja i to je bila jedinica najangažovanija od svih ti nazovi, dok je postojala JNA, a i posle kad nije postojala, postojali su korpusi. To je najangažovanija jedinica bila u borbenim dejstvima. Ona je vodila dejstva prema Vukovaru na toj teritoriji. Međutim, kad se tiče oslobađanja Vukovara, to je negde oktobar mjesec 1991. godine, onda se na tom teritoriji formira 11. korpus. Taj 11. korpus nema ima dodira, ali nema nikakve veze sa 11. korpusom. Tu su formirane brigade, dovođene sa raznog prostora i to je bila, po mome, najelitnija jedinica srpske vojske krajine. Meni je, pošto sam bila moja jedinica, jer sam stalno bio u njoj, meni je padalo u oči da kad je bio Bljesak i kad je bila Oluja, na primjer, njoj je iz Beograda naređivana da ne stupa u borbu. I ja sam imao prilike da ja napišem naređenje koje potpiše komandant da stupe tamo u borbu. Ja pošaljem to. Oni nisu stupali. I kad je pala krajina, ja sam u Beogradu sreo komandanta. I kažem, aman za aman, zar mnoga naređenja nisi prstom mrdnuo. A on meni kaže, vi naređujete napred, a odavde mi naređuju ne mrdaj. I pita mene šta bi ja uradio. I tako dalje. Inako vrsan oficir. Znate, ne možete vi u vojci. Ako vrhovna komanda izda, ili ne znam, naredi nešto, ne možete vi da naredite nešto drugačije. Vi ili ćete izvršavati to, ili je vojnički je časno da kažete neću da se sklonite, dođe drugi da komanduje. Znači, imaš pravo po nekom da tako postupiš. Znači, i meni je iz svega ovoga što mi pričamo, eto, bila je Oluja, bio je Bljesak, to je bila neupotrebljiva jedinica. Mi smo njima naređivali kuda krenu. Jeste vi njima naređivali da oni krenu na Osijek, da nismo, na Đakovo? Pa čuješ, i u planu je bilo i naređivano je. U skladu sa tim planom. A on je meni rekao, a to je tačno. Vi naređujete da krenem, oni mi iz Beograda naređuju ne kreću. Eto, to je takva činjenica bila. A da vas pitam, na početku ste rekli kada je osnovana vojska krajine, Ratko Mladić je bio tu negde, u okolini Kninu. Da li on učestvovao u stvaranju vojske Republike Srpske krajine? Kad je stvorena Srpska vojska krajine, on nije ni bio tu. On je bio već postavljen za komandanta vojske Republike Srpske. Znači, on je otišao sa te teritorije. Njega je zamenio Vuković, general. I general Vuković je bio komandant
u to vreme kad se tu čuda dešavala. I on je kasnije poslat u Banja Luku i zamenio je generala Uzelca, koji je bio komandant petog onog korpusa, i Uzelac je poslat u Skoplje. Uzelac je izvlačio onaj deo JNA sa teritorije Makedonije, kad je neko doneo odluku. To sve govorim dok je postojala JNA. A za vreme dok je postojala JNA, Mladić je isto jedno vreme bio komandant, ali govorim o korpusu, o devetom korpusu. On je bio komandant devetog korpusa. On je komando iznosio i tako dalje. Ali ono kad se lomila situacija, kad se iz Zadra izvlačile nore one, i ne znam sve, a to je sve izvučeno, Vuković je bio komandant. A u Zadru je Perišić bio komandant tog nastavnog centra artiljerijskog i on je... Momčilo Perišić, on je tada tu bio i on je po povlačenju u Sarajevu, on je verovatno zbog toga je dobio taj čin general majora, ja sam sastavio sa njim u Sarajevu i tako dalje, sad to je druga tema. I sad smo došli u tu poziciju kad se govori o Ratku Mladiću. Ratko Mladić je, kad se tiče srpske vojske Krajine, niko nije čestitije brinuo i želeo dobro toj vojci koliko je želeo Ratko Mladić. Među ljudima koji su na nekim funkcijama i nešto znače, ja sam imao prilike da se više puta sastajem sa njim, da razgovaram, i on je 2. avgusta je u Prijedoru zasedala skupština ove Republike Srpske, na kojoj se raspravljalo, a 4. avgusta počinje ova, i on je bio za to da se vojska Republike Srpske uključi u odbranu, tu je ono Grakovo, to je sve pripadalo tom 11. ili 2. korpusu krajiškom. On je bio, protiv toga je bio Karadžić. On je tada smenjen. Karadžić je sebe proglasio vrhovnim komandantom, a on je, ja sam ga posle pada Oluje, ja sam ga našao tamo. Sreo sam se sa njim i isto sam razgovarao. On, Bog zna šta, on je kasnije vraćen na tu dužnost i ovo, ali ja govorim samo o ovom vremenu, 95. i tako dalje, da, ali on de facto on nije ni prekidao, ali nije mogao da komanduje, da se ta vojska angažuje ovamo i tako dalje. A da li je dolazak UNPROFOR-a vama značio da će biti bolji dani za Krajinu, ili ste već znali otprilike šta je njihova uloga? Čujete, ja i kad bi sad mogao da, šta sam ja stvarno mislio, ja o tome ne bi govorio ako se ne slaže s ovim što mislim sada. Strani faktor, prvo u razrešenju krize dok je postojala Jugoslovenska narodna armija, donet je takozvani Vensov plan. Po tom Vensovom planu, on se zasniva kao da postoji Jugoslovenska narodna armija. Vi znate, kad je on počelo da se formira onako kako predviđa Vensov plan, JNA nije ni postojala. Znate, pa ta njena uloga jednostavno nije mogla da se operacionalizuje, imajući u vidu da je nema. Onda su tu, to je negde 3. januar 1992. godine kad je donet taj plan i tako dalje. Mnogi ljudi, logični, znate, svi su bili i u vrhovnoj komandi našoj, i verujem i mnogi narodi, da se to rešava mirnim putem. Sve to je bio praktično građanski rat i tako dalje. Međutim, taj Vensov plan i kasnija uloga UNPROFOR-a ili svi ti, nazovi, međunarodnih snaga, se pretvorili u ratnu stranu protiv srpskog naroda. Svi su živeli, podržavali i činili sve što mogu
da pružaju pomoć i Sloveniji dok je bila i učesnika rata i Hrvatska, da ne pričamo o muslimanima i kojima su još i ovi Arapi pomagali na sve moguće načine. Dok kad se tiče organizacije Ujedinjenih nacija, mislim tih faktora, snaga, tu je nešto što je postojalo, bilo više formalno nego što se stvarno može realizovati. Najveći uspjeh toga, a to je neka veština diplomatije, bio je taj Dejtonski sporazum u kome je postignuto to, ne znam, Republika Srpska, pa ne znam ono ovo, i oni sada žive na tim osnovama toga i oni su, to nije predviđeno da oni imaju vojsku, ali oni u to vrijeme su imali svoje jedinice koje su se tretirale i eto, došli su u neki položaj, vidiš sad šta oni rade, ne priznaju im granice, odnosno traže da se postave granice, da onaj most je napravljen tam preko Drine, ali ne može da se koristi. Puno koje čega je napravljeno, jer muslimanima nikakva saradnja ili bliskost između Srba u Republici Srpskoj i Srba u Srbiji ne dolazi u opciju. Gdje god budu mogli nešto da urade, ja bih vas podsjetio, vjerojatno ste pratili ono kad je Srebrenicu podsjetio Vučić, šta se tamo desilo, na koji način, i najnovija odluka, tamo je on napadnut. Ne znam šta je bilo, mnoge stvari su sakrivene, a i kao obećavali su sud, ukapsili su, prekuče su izjavili da neće biti suđenja tome ko je to radio i na koji način. Znači, to je uradila muslimanska strana. Ne bi ja sad mogao tamo nešto da uradim ako to nije dolazilo sa vrha od Alije i celog tog sistema. Koja je bila uloga kapetana Dragana u vojsci Krajine? Molim vas, meni je jako drago što me pitate za kapetana Dragana, jer ja sam po funkciji, po nadležnosti. Ja nisam imao komandnu funkciju nad kapetanom Draganom, ali sam imao druge nadležnosti. Pitanje obuke, odnosa, stanja, popune i tako dalje. Mogu samo da kažem toliko, lično sam ga izuzetno dobro poznavao, sastajao sam se sa njim. Kad sam došao u glavni štab, on je došao kod mene i doneo mi je, i sada imam na 42 kucane strane, neko njegovo viđenje kako treba tamo da se organizuje vojska, na koji način i tako dalje. Onda sam jako puno boravio u centru. Bio sam na obuci po 5-6 sati, upoznao sam. Nigde nisam naišao, ja vojnika dobro poznajem, ne samo na papiru. Vojnici su se tako ponosili time što su vojnici kapetana Dragana, da ja to još nisam doživeo. Ja se sjećam da sam negdje tamo bio u nekom obilasku, pa sam se vraćao za Knin. I gledam jednog vojnika sa rancem, ide kraj puta, ide tamo ka tom centru. Možda je dalek bio jedno 7-8 km. Ustajim ja, gdje ideš? Kaže, gospodine pukovniče, idem u centar, tu sam ja vojnik. I ja ga stavim u kola. I ja ga dovezem i sad sam slušao kako on ide peške. Imao je on uveče neki autobus. Ali ne daj Bože da čuje kapetan da je zakasnio. Da neko izvesti da on nije tu i tako dalje. Kapetan Dragan je više rato, on je u tim svojim zamislima imao takve prilaze da je skroz bila drugačija slika kod onih koji to prate nego što je ona u stvarnosti. On je imao grupe obučeni, ti njegovi specijalaca, koji su znali noću da se ubace na vatrene položaje artiljerije, znali su da bace eksploziv u haubicu i tako dalje, a on je negdje na prilazima granici imao razvijenu svoju jedinicu. Ako bi u to vrijeme
neko krenuo, on je bio spreman da prihvati borbu. I tako mogao bi čitavu knjigu napisati. Nije reagovao na neke stvari koje su pripisivane, a nije činio. Mislim, loše. Naprimjer, ovo kad je bilo u Zvorniku 1992. godine, ja sam pratio suđenje 1996. godine u Šapcu. Tamo neki... Ose, kad su bile. Da, koji su učestovali. I jedan od njih je tvrdio kako je on gledao da je iz Brčkog kapetan Dragan došao u Zvornik, kako je postrojio neke civile, kako je on komando da njegovi dobrovoljci streljaju, a kapetan Dragan lično tada nije ni bio u Brčkom i tako dalje. Ja nisam mogao na sudu, pošto sam publika. Ja sam to napisao, da li su oni to uvažili ili nisu. Čak sam uspeo da overim na jedno merodavno mesto kad sam poslao sudu. Jer tamo ta grupa koja je suđena, oni su stvarno i pljačkali. Nema tu neke tajne. Grabili su to i iznosili. Ja ne mogu da tvrdim da su ubili ovo, ali ne isključujem ja to. I sad su oni odbranili, branili time što su optuživali kapitana Dragana. Njega nikad nisam čuo da reaguje na te laži koje se govore o njemu. Nikad. Uvijek je čutao, nikad nije komentarisao. I ovo sad, njegov boravak u Splitu, to je stvarno sramota za ceo hrvatski narod. I sramota i za nas. Mi čutimo. Niko ništa da preduzme, da progovori, kao mi poštujemo sud i tako dalje. I tako je pošao i Bora Đukić, general koji imao vikendicu u Crnoj Gori. I on je povremno išao tamo i tamo naredi Mile Đukanović da se uhapci i da se isporuči Hrvatima. Slušajte, optužuju ga tamo kad je bilo negde početkom 91. čak i pre 91. tamo ono kad se dešavalo, on jeste bio komand 221. brigade. Da, i sad da li je neki oko onog jezera, hidroelektrane, da li je nekoga bilo tamo i nije, to ne mogu da tvrdim ni da jeste ni da nije, ali eto oni njega toliko mrcvare, toliko, a to je stvarno jedan izuzetno častan čovjek. Ja mislim da bi dobio ne znam što, da mu da umlati neko dete ili da uradi nešto nečasno, da on to nikad ne bi uradio. Ja ga izuzetno dobro poznajem. I eto, desilo se tako, kao on je bio i načelnik štaba, glavnog štaba Srpske vojske Krajine. Jedno vreme dok sam ja ovdje kod Novakovića bio, nastavio jedno vreme i kod Čeleketića, a posle je došao Lončar, Dušan i tako dalje. A kapetan Dragan je neko za koga se govori da je bio u sukobu sa nedisciplinovanim, da kažemo, delovima vojske. Sa nedisciplinovanim. Da, na primer sa Arkanom. Govori se da su oni Arkan bili u sukobu. Slušaj, to sve izmišljotine. Ne mogu ja biti u sukobu, ova je ovde u Slavoniji, a on je tamo. I ja sad računam kad je dolazio Arkan tamo. Arkan je tamo dolazio 1993. godine na prostor Benkovca. I Arkan je tamo nije uvažavao komandu Mila Novakovića. On je tamo pokupio niz naoružanja i ovo, i kad je Mile zahtevao da napusti, on je to odneo sa te teritorije. Ne vidim šta bi kapetan Dragan mogao to. Ja ne znam šta je on mislio, ne mogu da govorim, nikad nije govorio i tako dalje. Ali za mene, ja ne gledam da li je neko Arkan ili Dragan, ja više gledam sa aspekta jedinicom kojom komanduje i šta je ona činila. Ja na osnovu toga mogu da cenim. Kad se tiče Arkana, Arkan je bio jedinica državne bezbednosti Srbije. On nije mogao biti paravojska po važećim pravilima i uputstvima. S druge strane, Arkan je imao izvanredne vojnike. On je sa tim vojnicima toliko strogo postupao,
On je bio pod našom komandom, kad sam ja bio operativac. Ja sam dolazio u njegovu jedincu, obavio razgovore, referisanje. I šta sam ja shvatio? U kontaktu sa nekim od tih, kad je rat završen, meni ispričaju iz Rakovice, njih trojica su bili kod njega, iz Vjetanca, vršio ekonomski fakultet. Kaže, vratili smo se sa jednog zadatka i bila valjda vrućina i kaže, ja sam pred trojicom njih rekao u što bi rado popio flašu piva. I neko je to prijavio. On je ujutru postrojio jedinicu. Izveo ovoga što je rekao da bi popio flašu piva, osudio ga ne znam koliko batina. I te batine su izvršene. Njega su se ti njegovi vojnici strašno plašili. Bez obzira da su kod njega ili su negde na zadatku ili su kući i tako dalje. A on je pokazivao neku brigu, posebno prema tim koji su izginuli. Ja sam obilazio 480 porodica poginuli u Srbiji. I među njima ima 12 porodica Arkanovi. Slušaj, to što sam doživeo u jednoj, to sam doživeo u svih 12. To su poginule porodice. On je svakoj porodici pomagao. Nema tu i do 10.000 maraka. I slušaj, ja takvu brigu nigde nisam video kod neki, gde sam na drugoj strani bio je vojnik, poginuo je, dođem tamo u tu porodicu, prošlo par godina, žena se preudala, deca postali svoji ljudi, a ko ima živu majku, on je samo živ u svest te majke. To kad razgovarate, to vidite. Gro ti porodica ne zna da sam ja oficir. Jer ja idem preko onog opštinskog organa za boračka pitanja, oni mene najave, kažu naš čovjek. On ne zna da sam ja oficir. I sad dobro, kod nekog sam ja i rekao da sam oficir i tako dalje, ali imao sam prilike da vidim kako su zapostavljeni, kako njima niko ne brine ništa i tako dalje, kod da su bili u lopovluku. Govorim samo o poginuli. I ovi invalidi i tako dalje, vidio se kako su 300 kobajagi lažno prikazano, pa rušiš i ti sad, ja sam vojni invalid. Kad je to bilo? Ja sam lomio 4 rebra. Ako bi sad neko uzeo da mene pregleda, on bi mogao da me osudi kako sam ja primao neku invalidinu, iako je bedna. Nepravilno i tako dalje. Ali ne postoji zakon da mi može to dokle. Ali ovi su uveli za ove. Sada da može da radi s njih što god hoće. Ko se žira? Moram da vam naglasim. Jako je karakteristično i za Republiku Srpsku Krajinu. I za vojsku Jugoslavije i za JNA. Da ne pričamo o drugim vojskama. Pojava masovnog dezerterstva. Znači, jako je veliki deo izbjegavao da se javi na vojne pozive ili se javio pa pobjegao. I u aprilu mesecu 2007. godine u Skupštini Srbije, ona Malovićka koja je bila pravni ministar. Da, ministarka pravde. Da, ona je izjavila da mi ovoga dana u inostranstvu imamo 140.000 dezertera koji ne smeju da se vrate u zemlju jer i u zemlji čekaju kazne. Ja sam se posle raspitivao, meni su neki pravnici iznosili od 5 do 15 godina zatvora. O tim dezerterima od 92. do kraja 2007. 7 puta je raspravljala Skupština Srbije i sve im oprostila. A o poginuli, o invalidima ni jedan put. Odnosno, posebno ne o učesnicima rata. Ni jedan put. Zato što se kaže da vojska Jugoslavije nije učestvovala u ratu. Pa nije bitno. Oni kažu da Srbija nije učestvovala. Da. Molim te. JNA dok je postojala, on kaže isto vojska nije učestvovala. To su strašne, bedne stvari.
Ja se bavim poginulim. I, na primjer, kad sam obradio poginuli u JNA, uzeo sam uzorak od 2000 poginuli. Među njima je 500 vojnika na odsluženju vojnog roka. Među ti 500 koji su poginuli, među ti 500 vojnika na odsluženju vojnog roka ima 28 vojnika regruta koji nisu napunili mjesec dana u JNA, a neko je odveo na front i oni poginuli. Zar to nije zločin? To se i sad može utvrditi koji je poslao. Kad sam ja to izneo, počeli ste da mi prebacuju da razvijam mržnju, da Srbija nije bila u ratu, da ne, i to kad ti kaže ministar, onda nema šta da razgovaraš. I tako dalje. E, i to je najveća beda. Ja ga mobilisao. Ja ga poslao. On poginuo, ja sad pravim se lud. Da. Ništa drugo. Da li ste upoznali Đorđa Božovića Gišku? Pa kako sam mogao da ga lično upoznam? O njemu sam napisao monografiju. Giška je bio najškolovaniji među svim. On je u Italiji završio tamo neke škole i ne znam Boga. I ovdje kad je bio, podsjetio sam njegovu majku, Giškinu. I još neke koji su ga poznavali. I meni je sve materijale o Giški dao pokojni Sima Dubajić. Sima Dubajić je organizator opremanja, naoružavanja i on je sa njim bio kad je poginuo. Znači tamo oko Gospića. I on je meni sve dao i kako je poginuo. Ja, ne bi ja sad mogao napisati monografiju o Giški. Trebao bi da naglasim da Giška zaslužuje poštovanje. Bez obzira, znači, ja nikoga ne pravdam. Ko tamo divljački, neosnovano, bez zakona, nešto radi. On je, ja sad gledam sa tog aspekta, on je krenuo po zadatku, njega je država poslala. I MUP Srbije izvadio je iz zatvora 200 zatvorenika i dao u odred Giške sa obećanjem kad se vrate da će im biti skraćena kazna ili će biti oprošteno. On je njih pripremio i on je njih poveo na front. Da, i desilo se da je on tamo poginuo, zamijenio ga, ovaj, neću ni da mu spominjem ime i tako dalje. On je čovjek koji zaslužuje priznanje, hoću uzgred da kažem, Srba, srpskog naroda. Neću da ulazim u nikakve vojske i neke bogove. To je po meni, slušaj, više je dao neki Arkan i Dragan zato što su živeli, što su bili u takvom položaju, a on je, jer njega je Drašković upotrebio, on je teo od njega da stvori srpsku vojsku. Pa onda bi on imao glavnu ulogu u tome i njega je jako podržavao. I kad bi čovjek pročitao, nema se vremena za to, tu knjigu o Giškinoj gardi, ja mislim da bi mnoga mišljenja bila promenjena. A šta mi imamo tamo kad je neko naduvan, koji kakvim možda on i veruje u ono što je čuo, ispričao i on to zastupa da je to tako. Znači, to se mora vidjeti. Ja sam se bavio dobrovoljcima jako puno. Jedna od zadnjih knjiga nosi naziv Dobrovoljci su ginuli za spas srpskog naroda. Tu sam uneo negde oko 1500 po imenima i prezmenima i sa svakog vidiš prvo ko je. Vidiš gdje je poginuo, kako je poginuo i tako dalje. I sad, JNA je bila jako rezervisana prema dobrovoljci. Ona je primala dobrovoljce u svoj sastav i prema tim se dobrovoljcima odnosila kako treba, ja bih tako rekao, kao prema svoje vojci. Ali ovi dobrovoljci koji se pojavljivali, tu neku ulogu može da odigra taj komandant dobrovoljaca, ovaj, koji ipak izbjegava je doći pod kontrolu JNA, znači da i ti odgovaraš za ono što činiš i tako. Tako da je to bilo dosta i prisutno i u papirima,
u izveštajima. Od čije ruke je stradao Giška? Molim vas, Giška je stvarno stradao od hrvatske ruke. Sve druge su lupetanja. Molim vas, on je krenuo, isto učestvuje u napadu, bre, ti možda zamišljaš, neću tu ulazim u te vojnike. I on je sa boka, sa nekog čardaka, pogođen. I tu je bio, i šta misliš ti, da on nije skumiran, da nije meren. I to se samo služi ko bojagi, mi smo ga Srbi ubili. Znate, on je časno poginuo. Slušaj, ja neću da se pozivam na majku, majka nije bila tamo. I tako dalje, ali nekad kaže Sima Dubajić koji je bio tamo. Slušaj, to je najčestitiji čovjek koga sam ja sreo, koji ne skida krst, koji stvarno veruje da Bog gore sedi i da sve gleda kako, šta mi radim. On je toliko poštovao Boga da ja u životu nisam sreo čovjeka. Taj čovjek ne može da laže. To dobro zapamte, ne može da laže. I ja se ponosim što sam ga upoznao za života, što sam bio kod njega 26 puta, što mi je ostavio sve šta mi je ostavio i što sam već nešto i objavio, a nešto ću verovatno uspjeti da objavim ako budem mogao. Bilo je tu raznih situacija, pre svega oko Bihaća, Da li ste imali dogovor sa Fikretom Abdićem da vam pomogne u borbi? Nije Firket nama pomagao, nego mi Firketu. Firket je osnovao tu oblast. Zapadna Bosna. Zapadna Bosna. I on je tamo bio najviša vlast. On je imao svoju vojsku. Znači, koji su pod njegovom komandom radili. On je bio tu i kod Miloševića. Prije nego što je tamo stupio na tu funkciju, imao je valjda i od njega podršku, taj pauk tamo ne bi ni se zasnovao da nije bilo Firketa, koji je bio neka garancija i tako dalje. Bihać su držali muslimani i to je bilo neko ključno pitanje, muslimani i Hrvati, bez obzira šta se tamo odigravalo na tom prostoru. I on je sve tamo ta saradnja između te njegove, nazovi, vojske i vojske kojom je komandao Mile Novaković, to je bilo dobro, s tim što su oni dozvolili da te brigade, da njima komanduju neki iz milicije. I sad on, milicioner, komandant brigade, ja znam šta znači komandati brigade, on znam da on pojma nema. Ja sam došao baš jednom kod Kladuše na položaj i vidim top 130 mm. Pa nema jedno 150 metara od prednjeg kraja postavljen. I ja kažem onom komandantu, pa znaš ti koliki on domet ima, što ono ne pomeriš dole kilometar, dva, jer ovdje čim napadne može ga odmah uništiti. On kaže, pukovniče, prošlo je vaše vreme. Komandant brigade. I sad ta analiza, ja imam analizu tih brigada i ne mogu nigde da vidim da su nešto zlonamerno radili, ali jednostavno ne znam. Nemojte dozvoliti da vam ja operišem slepo crevo. Bez obzira koliko vas poštujem. Ja da ga nađem, ima da umrete 10 puta. A mi smo takvi ljudi imali mnogo. Koji se ponašali kao da sve znaju, a pojma nisu imali sa one stručne strane za te poslove koje rade. Znate, jer tamo, meni je glavni problem bio u srpskoj vojsci Krajine obučenost vojnika i starješine. Recimo, kad govorimo o 18. korpusu u ono vreme u zapadnoj Slavoniji, mi smo u 18. korpusu imali 900 žena koje su nosile pušku. I sad je problem, za mene je strašan problem bio. Šta će ona druga je kad je žena bolničarka, pa nešto obavlja i tako dalje. Ova je namenjena za borbu. I mi smo organizovali obuku. Osnovni je cilj bio da je obučimo da rukuju sa puškom i da izvrše po jedno gađanje. I mi smo od njih 900, 700 proveli kroz takvu obuku. A 200 nismo uspjeli.
Znate, i sad vi kad gledate, ja kad pravim te analize, jer sam imao i onu monografiju Žene u ratu, žrtve i ne znam što i tako dalje, mi smo u Kordunaškom korpusu imali nekoliko hiljada žena. Slušajte, i sad ja ne znam koliko su one bile obučene, jer nisam, ja govorim ono što sam ja išao da organizujem, da vidim, ili u Ličkom korpusu. Ti žena je bilo jako puno. One su imale neku obavezu po tim zakonima krajine, oni su imali status vojnog obaveznika. I po tom statusu mogao je neko staviti u vojsku. Ali kad take staviš u vojsku, da je vojska dužna, prvo da me osposobi za ono što ti hoćeš da radiš, a to vojska nije imala mogućnost ili nije imala dovoljno mogućnosti i tako dalje. Ja sam to sve na neki način opisao, stavio i smatram da je sretno što sam otišao u penziju, što sam oteran, jer sam se ja više odužio ovom narodu sa tim šta sam uradio posle rata, nego sve ono što sam uradio u ratu. I tako dalje. I to me doprinulo niz činjenica. Jer sam uspeo da uđem u te razne arhive, da budem u Haškom sudu, da praćim 22 suđenja u Srbiji onima koji su učestvovali u ratu. Da vidim kako ti sudovi sude. Pa bolje prođu oni u Hagu. Generale, vi ste rekli dakle da je obučenost bila možda veliki izazov za tu vojsku. Da li je Legija bio vaš vojnik? Legija je bio tamo isto na Pauku. I ja ga odatle mogu da govorim o njemu, jer sam se sastajao sa njim i razgovarao. Moram ti reći da je retko koji čovjek ostavi utisak na mene povoljan. Koliko taj re... On je toliko prirodan. On je, i kad ti nešto govori, a ti možda zamisliš šta ja mogu da govorim sa nekim Legijom i Bogom. I kad se sretnemo, uvijek mora biti neka tema. Ja sam vojnik, on je tam vezan za tu vojsku. On je uvijek bio pripadao MUP-u, bez obzira šta mi priča. I ostalo je nešto sporno oko tog ubistva ovoga Đinđića. Međutim, ne mogu isključiti, evo sad su oni doneli odluku da ona pobuna radi koja je ocenjena kao priprema za likvidaciju Đinđića, da to nije bila pobuna. Da su oni bili nezadovoljni nečim unutra i to je sad državni sud odlučio. A dok je njemu suđeno, ona je bila pobuna protiv države, protiv ovo, i on je na bazi toga osuđen kao neki učesnik. Kakva je njegova lična uloga bila? Da li se on slagao sa tim ili nije, ali treba imati u vidu da taj glavni koji je na neki način i priznao da je pucao na Đinđića, da je on isto bio vezan za tu jedincu Legije i tako dalje, i da ne mogu da on sigurno, slušaj, vi sad kad se to sve završilo, vi možete suditi o Đinđiću. I ovako i onako. Svako ubistvo niko neće prihvatiti da je to dobro. Ali ti sudiš o njemu ovako. Šta ćeš ako je jedan od naših ministara, kad ga pitaju Hrvati, šta on misli o tome što Srbi optužuju Hrvate za genocid? A on je se nasmeo, kakav genocid? To ne liči, kao nije bio genocid ni 41. Niti je sad bilo genocid. Odakle mu to? Ne dozvoljavam da stvarno ništa ne znam. Ali molim te, ja ako prihvatim da vozim avion, moram valjda znat da vozim. Ne mogu prihvatiti, ako vozim ja ću sad da stradam. To je isto i ovi drugi princip. Kad ti prihvatiš, a neke posledice nećeš da prihvatiš. Da, evo vi ste meni
u pripremi za ovu misiju pokazali jedan dokument koji je zaista neverovatan. U pitanju je pismo Momčila Perišića, koje je on napisao. I to pismo je možda još jedan, da kažemo, dokaz onoga što ste vi konstatovali samim naslovom vaše knjige Knin je pao u Beogradu. To je pismo koje je napisano koliko dana pre Oluje. Molim vas, ja to ne bih nazvao, to nije pismo. To je dokumenat u kome piše ovo što sam ja naveo. Ja sam ovo došao kad sam bio angažovan kao ekspert Haškog suda u tim dokumentima koja su tamo došla. Ali sam prije stvarno slušao puno koje kakve stvari i za mene nikakve tajne nije bilo da je vojska Jugoslavije po nečijem naređenju prepustila srpsku vojsku Krajine da propadne bez ikakve pomoći. Da. Bez obzira na planove kakvi su postojali. Šta je tada bio Momčilo Perišić po funkciji? Svo vreme dok sam ja tamo bio, Momčilo Perišić je bio načelnik generalštaba. Znači, on je došao 93. godine, negde možda prevarim se, avgust ili jul. Mesec, on je zamenio generala Panić. I jedno vreme mi je bio i prvo pretpostavljen, kad sam ja zastupao načelnika uprave. I na neki način niti sam ja mogao nešto znati. Ja sam uželeo, bio sam iznenađen da on dolazi da načelnika generalštaba, pričalo se. Znate kakvi je oficira bilo i tako dalje. Međutim, to je, nije bila, verovatno se on složio sa tim. To je deo Miloševićeve politike. I u to vreme oni koji su činili onaj kako se zvao majko što je vršio dužnost predsjednika SRJ Zoran Lilić. Lilić, ja sam imao prilike da snimim stenograme sa sednica sa Vrhovnog saveta odbrane. Imaš svakog, kako su oni to snimali, ja ne znam. Imaš svaku reč koju je ko izgovorio. I onda kad vidiš tamo, ja nemam sa ove sednice kad je odlučeno za Krajinu, ali govorimo o 93. godini kad je on nastupao u tom Vrhovnom savjetu odbrane. I kad sam ja sam... odnosno Krajina je pala u avgustu 95. a ja sam napisao knjigu Knin je pao u Beogradu. Knjiga je izašla 2000. godine. Druga knjiga o padu Krajine izašla je 2015. Istina se ne može sakrivati do veka. Pisana je o padu Krajine 15 godina posle. Znate, nema tu razlike, ima neki preciznosti, konkretni dopuna i tako dalje. I treća knjiga, ovo sad kad mi govorimo o Krajini 24 godine posle pada. Sad će 25. da nastupi. I ovo sad, pošto sam ja bio tamo i pratio i hteo, ne hteo, morao sam. Evo, ovo je pre početka Oluje. To je koliko pre početka? Su dani u pitanju ili meseci? Najviše 5-6 dana, do 10 dana najviše. Ima tamo negde zapisano, nisam. Ovo je napisano, kaže, naslov je. Šta nije bilo rešeno? A uticalo je na hrvatsku agresiju. Na Republiku Srpsku Krajinu, avgusta 95. Znači, ovo je pisano pre. Izvor je načelnik generalštaba. Znači, to je ono što je rekao Momčilo Perišić. Slušaj, ja ne ulazim ko je pisao, on je izvor. Da. Znači, a on je pre početka
agresije. Pre Oluje rekao da, šta? Da, rekao. Srpska vojska Krajine će se uspešno braniti od 8 do 15 dana. A to će doneti velike gubitke vojsci Hrvatske, što će štetiti imidžu Hrvatske vojske. Pobjeda Hrvatske vojske sa neprihvatljivim gubicima u narodu će se izjednačavati sa porazom. Bombardovanje, ovo je bilo predviđeno planom, bombardovanje Zagreba, misli se od vojske Jugoslavije, Zadra, Šibenika, Splita i Karlovca, je neprihvatljivo za vojsku Jugoslavije. Treba izbjegavati otpor srpske vojske Krajine duži od 2 do 3 dana. Dalje, navedeno je, navedeno ovaj otpor i ovo sve, je dogovoreno između Srbije, Republike Srpske, Hrvatske, međunarodnog faktora i određenih snaga u Republici Srpskoj Krajini. Znači, imali smo i mi tamo neke koji su, sa kojima su oni sarađivali. Bez otpora i odbrane napustiti Republiku Srpsku Krajinu uz prethodnu evakuaciju stanovništva. Eto, u tom dokumentu to piše. Još nije počela agresija. Hrvatska vojska neće sprečavati evakuaciju stanovništva i povlačenje srpske vojske Krajine. Naloženo je apsolutno mirovanje 11. korpusu u istočnom delu Republike Srpske Krajine, to je ovaj Vukovarski korpus. Oni što vas nisu slušali. Garantovano je apsolutno mirovanje vojske Jugoslavije. A ratni plan je skroz drugačije predviđao. Ulogu posrednika u realizaciji dogovorenog, ovo je dogovoreno, imaju Sjedinjene Američke Države u zagradi Galbraith, UNPROFOR i nekoliko tačaka. Srpska vojska Krajine ima pravo da ponese sa sobom što može i da to preda vojci Republike Srpske. Pred javnošću Srbije, Republike Srpske i sveta stvoriti sliku o krivici srpske vojske Krajine koja kao nije tela i nije, i bila je slaba da se bori. Još ništa počelo, ne. Za krivca, i to jedinog i najvažnije, prikazati Milana Martića i srpsku vojsku Krajine. Narod tretirati kao nedužan i žrtvu koga je Srbija prihvatila i spašavala. Dogovor je dogovor i svi su spremni da ga delom ne poštuju. Da bi se pokazalo da Srbija nije mogla da uradi ono što su Srbi u Hrvatskoj, Republici Srpskoj i Srbiji očekivali. Slobodan Milošević traži od Milana Martića ono što je nemoguće. Da izdrži 7 dana, a da će on za to vreme obezbediti da svet osudi Hrvatsku i zaustavi njenu agresiju. Slobodan Milošević je očekivao da poveća svoj imidž mirotvorca u Republici Srpskoj Krajini. To Slobodan Milošević traži uz ličnu zabranu da se pokrene 11. Vukovarski korpus u istočnom delu RSK, i da ne dozvoli bombardovanje ovih gradova, što sam ja spomenuo. I tako dalje. Da, ovo je izdaja. Meni teško pada kad smo se vratili da su me nazivali u generalštabu da sam izdajnik.
kao nisam teo da se bori. Ja sam jedan sličan nastup imao na NT televiziji. I pričao sam slično kao sada. To je nastala reakcija koju ja imam negde na 70 kucanih stranica. Ima njih koji to podržavaju da je tačno, ali mi pada u oči, ja neću sad da kažem ko je, jedan, jer sam ja posle utvrdio ko je on, koji je napisao, ja da sam ikakav oficir, ja bi u Kninu izvršio samoubistvo. I time bi poštedio i Miloševića i sve druge, da ništa oni nisu krivi. Kad se ubio oficir, operativac, kako su oni, kakva je to vojska bila? Oni ništa ne bi bili krivi. I pronašao sam ko je to rekao. I zapisao sam. Objavit će se posle moje smrti. Neka mu čita pokolenje. Kakav je čovjek. Ali sam ja i dopunio. I ko je on? Ko je on da očekuje da se ja? Šta je on radio? Bio obična đubre. I kao Srbin i kao čovjek. Eto, to je odbrana tako veliki ljudi. Da. Eto, to je to. A kada bila hrvatska akcija Bljesak, šta se tačno desilo? I da li ste tada videli da od pomoći koja je predviđena onim zajedničkim planom delovanja, nema ništa? Pre svega kada je Vojska Republike Srpske u pitanju. Mi smo u planu za odbranu Zapadne Slavonije imali predviđeno da Vojska Republike Srpske angažuje 2-3 brigade u slučaju da one napadnu na... I plus toga u tom planu je bilo predviđeno kako se angažuju ove naše jedinice iz 39. korpusa. Onda mi dolazimo tamo sa nekim jedinicama i tako dalje. I na jedno mjesec, dva dana pre nego što je počeo Bljesak, ja sam otišao u Banja Luku, pronašao sam komandanta prvog krajiškog korpusa, Talića generala, i s njim sam razgovarao. I rekao sam njemu da ja hoću da obiđem one brigade koje su predviđene, da malo porazgovaram u komandi, da ipak sam smatrao da bi to bilo korisno za komandovanje. A on je meni rekao, Sekula, te brigade mi mobilišemo tek kad se izvrši napad. Sad one ne postoje. Možda postoji negde komanda ili neke starešine i tako dalje, ali kao jedinca ne postoje. Pa ja mu kažem, čuješ, mi kad hoćemo da pošaljemo neku jedincu tamo u borbu za u Bosnu, Bihać. Ja dok formiram jedan bataljon, trebam 5 dana. I to ga uzimam iz raznih jedinica. Kad će onda formirati to? Kaže, čuješ, molim te, nemoj, tako je naređu, šta ja mogu da uradim? Znači, to je bilo pre početka. Sad kad je počela ta agresija, plan i odluka da se napadne Zapadna Slavonija usvojena je 1994. godine u decembru. Znači, kad ima plan, sve je predviđeno, gde, ko i tako dalje. Mogu bi sad pročitati koliko je tada na tom prostoru vojnika, tamo je 18. korpus. On je imao zadatak, a oni su napadnuti, tu je dovedeno, pitaj Boga odakle. Tad su upali u Jasenovac i taj deo. Sve je to bilo predviđeno da ova Vojska Republike Srpske sa onim brigadama koje su na položaju da intervenšu, koje nije intervencala ni jedna. Znači, i taj narod je poteran u bekstvo i Vojska Jugoslavije nije prstom mrdnula. Stalno se očekivalo, ja do ovog trenutka nisam sumnjao da će oni intervencati. I s obzirom da sam ja stalno u vezi sa njima, ja sam računao, oni imaju neke zamisao, nešto, ne mogu oni sad to reći i tako dalje. Međutim, kad se to sve završilo,
ja sam zauvek shvatio da oni to ne daju. Kad sam bio u Haškom sudu, snimio sam stenogram razgovora između načelnika generalštaba i Miloševića u 10 sati 1. maja. A 1. maja ujutru je napadnuta zapadna granica. Kako su oni to snimili, to mi ni sad nije jasno. I kako je to došlo u Hag. Pita u 10 sati Milošević: generale, šta ima novo? Misli na ovaj zapadnu Slavoniju. On njemu: drugo, gospodine predsjedniče, one naše budale tamo. I sad priča ono par dana prije što je onaj naišao pa napadnut ono jedno vozilo koje su oni uzimali kao razlog da napadnu. Oni su uradili to i to i oni su izazvali, eto sad je to počelo. Slušaj, ja sam shvatio da sam ja budala za nje, oni naš tamo budale i tako dalje. I sad tu je bio taj 18. korpus koji je u to vrijeme, 1. maja, imao brojno stanje 5.095 vojnih obaveznika, mislim se vojnika i starešina. Od toga imao je 291 oficira ili 5,7%. Imao je 506 podoficira ili 9,9%. Imao je 3.976 vojnih obaveznika ili 84%. Od toga, znači to je imao po spisku, od toga na licu mesta toga dana, 1. maja, nalazilo se 59 oficira, a imali su 291. Bilo je 3 civilna lica koja su bila u sastavu te oficira i bilo je 471 lice po ugovoru. On su obično imali neke starešinske dužnosti i tako dalje. Bilo je 167 vojnika na usluženju vojnog roka. Jedni su bili na usluženju, a drugi su bili na dousluženju. Bilo je 4.470 vojnih obaveznika iz Republike Srpske. Bilo je žena 316. I bilo je dobrovoljaca 6. 19. maja iste godine završena je Bljesak. Na evidenciji 18. korpusa bilo je 1.493. Znači, ja video sam tamo od 5.000 i koliko. A koliko je hrvatskih vojnika ovi bilo? Vojni lica, oficira, bilo je 35, civilni lica 3, bilo je 3 i onda. Onda lica po ugovoru bilo je 206, vojnika i dosluženika 167 i tako dalje. Znači svega 1674. Gubitke u Bljesku, ja govorim samo o vojsci, imali su. Poginulo je 49. Ranjeno je 85. Nestalo je 596. Dezertiralo je 1169. Nema podataka za 3471 da li su oni zarobljeni ili su ostali tamo u okruženju. U to vrijeme kad su ovo pravilo nisam imao podataka. Znači ukupno se radi o 5300. I tako, eto, toliko sam vam ja to naveo. E sad, nešto o UNPROFOR-u u to vreme. UNPROFOR je bio obavešten o napadu hrvatske vojske 24 časa pre vremena
nego što je počela agresija. Na vreme se UNPROFOR sklonio i time je UNPROFOR postao direktni saučesnik u masakru srpskog naroda. Zverski je poubijano preko 1500 Srba. Najviše je među ubijenim žena i dece. Po reci Savi su plutala na desetine tela srpskih leševa, kao i u 1941. i 1991. godini u toku borbi u istočnoj Slavoniji. U okolini Pakraca, to je na toj teritoriji, opkoljeno je oko 6000 Srba. Hrvatska vojska ulazi u Jasenovac i u njemu se bije šakovnica, kao i u vreme Jasenovca od 1941. do 22. aprila 1945. godine. U zoni, u znak zahvalnosti, katolička crkva napravila je verski obred ili versku procesiju, koja je euforičnom veselju, euforičnom veselju trajala dva dana, kad su ušli u Jasenovac. Prilikom etničkog čišćenja 1991. godine, terano je srpsko stanovništvo, isterano je iz 280 sela takozvane Male Raške, a to je zapadna Slavonija. 1. i 2. maja 1945. godine, to za vreme Bljeska. 95. U preostali 65 sela, ova su sela 280 već ranije, 91. A ovo je sad 95. U preostali 65 sela uništeno je i proterano stanovništvo i sve i svi slavonske parohije i sve iz slavonske parohije. Svo sveštenstvo i monaštvo sa episkopom Lukijanom našlo se u izbeglištu. 7. i 8. juna 1992. godine pod komandom Janka Bobetka sve je u prebivalicima pobijeno i razoreno što je bilo srpsko. Minirana je pravoslavna crkva čije je temelje osveštao patrijarh Pavle, pošto je obnovljena posle ustaškog divljanja 16. augusta 1941. godine. Ubijeno je 6000 Srba. Iz prebivalačkog kraja, pod kraj 1992. godine, proterano je 50.000 Srba i poubijano više hiljada. Hrvatske oružane jedinice su 30. marta 1992. godine, znači pre 6. aprila, prešle preko reke Save i sa muslimanima, počinile masovne zločine genocidnog karaktera nad srpskim civilima u Sijekovcu kod Bosanskog Broda. Živ je spaljen Novak Dušana Sekulić. U njega su ispalili 7 metaka. 31. marta 1992. godine Hrvati i muslimani su u Sijekovcu ubili još 51 Srbina. 10 Srba se vode kao nestalo. Bosanski Brod je od Hrvata bio okupiran 8 mjeseci. Za to vrijeme ubijeno je 500 Srba. Iz masovne grobnice eskumirano je 286 tela Srba. Približno toliko je
na spiskovima za kojima se traga. Na prostoru Bosanskog Broda podignuto je više od 10 logora u kojima je bilo najviše žena, dece i staraca. U logorima je držano više od 2000 ljudi. Sa Srbima u logorima bili su i Romi. U maju 1992. godine u Bosanskom Brodu zaustavljena su 4 autobusa sa Romima iz Srebrenice, Žepe i Skelana, 215 Roma, među kojima je 115 dece. Svi su izvedeni iz autobusa i poubijani. Iz jednog autobusa poubijani su sahranjeni u jednu grobnicu u Sijekovcu, to znači kolektivna grobnica, koja je otkrivena u avgustu 2004. godine. U grobnici je bilo 59 skeleta, od toga 19 dečji. I ne znam šta da ti kažem. Kada je počela Oluja, vi ste bili u Kninu. Da li ste vi znali da će nešto da se desi? Čujete, mi smo svi po 5-6 dana prije znali kad će Oluja početi. Ja sam lično imao prilike da iz Umfrovora, jedan pukovnik, Francuz, je nama govorio kad će napasti, odakle će napasti. On je verovatno očekivao da mi napustimo to ili nešto slično i tako dalje. I treće popodne meni je naređeno da odem na Baniju u Čerkezovac. Tamo je bilo neko naše skladište za gorivo. Da su javili, mi smo 3 mjeseca čekali gorivo da dođe iz Srbije, iz Jugoslavije. A oni su od 94. oni su prekinuli sve odnose sa Republikom Srpskom. Ništa nije moglo da ide preko nje. I nama su izvestili da će doći cisterne sa gorivom. Ja sam određen da sačekam i da uputim te cisterne. Nama je došlo 20 cisterni, ali preko Hrvatske. Znači, morao sam da budem budala. I oni su leto stavili te cisterne. Znači, preko Hrvatske preko su Hrvatske su došli. I sad šta ja da bi to gorio? Dostavio tamo da su moji tenkovi, artiljerijska oruđa. Meni je trebalo 7 dana. I šta sam ja računao? Da će oni predvideli da to osvojaju, da uzmu i to gorivo. I ja naredim da se gorivo prebaci u Prijedor i da se preda generalu Taliću, koji je bio komandant krajiškog korpusa. I gorivo je otišlo tamo. Nikad mene niko nije pitao za ovo šta sam ja uradio i zašto sam uradio. Znači, i tamo u toj krajini, oni su počeli bombardovanje ujutru. Ceo Knini, ja sam gledao, po ulicama je toliko bilo mrtvi od tih eksplozija. Imamo ovdje upisano koliko je hiljada granata palo na Knin. Slušaj, to se sve rušilo, ta naša zgrada imala je podrum. Mi smo u podrumu držali taj centar operativni i to. Ja sam imao kancelariju na drugom spratu. I znam, pošto nema svetla, pošao sam i zakačim za neke leševe. Padne. Jer ne vidim, neki, da su oni ležali zato što eksplozije padaju ili su bili pogođeni. Jer u onom dvorištu imali smo 20 vozila putnički. Koja je, među nje je pala granata. Sve je raznela i tako dalje. Ja nisam se kasnije ni interesovao za to. I ja sam se spustio dole u taj operativni centar. I onda sam odatle pratio. Mi smo tu uveče održali sastanak sa komandantima brigada i 7. korpusa. To je taj kninski korpus.
Tu je i komand Benkovačke brigade i svi ovi koji su se nalazili iz korpusa specijalnih jedinica. Ja nisam znao, imam naredbu da je toga dana u 17 časova naredbu izdao Martić, da se narod povlači. Ja imam tu naredbu kod sebe. Ja tada to nisam znao. Ali imao sam prilike da u toku dana to bombardovanje, mi dobijamo izveštaje. Svud se vojska dobro držala. I ovde prema Petrinji, 39. korpus i Kordunaški korpus. I vamo u Lici. I u 10 sati odneo sam, na spratu je bio Mrkšić kao komandant i kraj njega je sedeo Martić koji je bio vrhovni komandant, ministar odbrane, bio je Bog. I ja sam išao da on potpiše neku naredbu. Kad sam došao tamo, meni je Mrkšić, ima jedan sto, on stoji za tim stolom, a poprečni sto, tu je Martić. I on razgovara telefonom s nekim, sa stanicom nekom. I on meni kaže polako dok on razgovara, da ne umeta. I ja sam slušao njegov razgovor. On razgovara sa Miloševićem. On, Milošević od njega traži, ovo što sam ti ja čitao, sve tačno, da izdrži do 10 dana. A da će on za to vreme da obezbedi, bi prekid, pa ne znam ovo. A on kaže da je to nemoguće. A bilo je predviđeno da u to vreme vojska Jugoslavije avijacijom tuče Zagreb, Šibenik, ovo sa što sam ja čitao. Sve ovo što... I on kaže njemu, molim vas, dignite avione makar u vazduh. A on njemu kaže, ne Milan. A on opet, pa šta ja da radim, gospodine predsjedniče? Ubij se, Milan. Šta da vam pričam, šta sam ja mogao da mislim? Da nisam čuo, nikom ne bi verovao u to. I sad narod je pokrenut. I kad smo mi završili na referisanja uveče, ja sam pošao, pošto mi u Kninu nemamo vojske, ja sam pošao dole u Drniš, da iz 75. brigade naredi da se jedan bataljon prebaci, ima ono, okolo Knina, one busije, da se tu nađu za svaki slučaj. E sad dole kad sam pošao, vidim narod, kolone. Sve to ide, krenulo, traktori. 10 sati uveče, pola 11. I vidim jednu kolonu vojnika. Ja mislim da je bilo oko 21-22. Ja naredim ko me vozi da ustavi. Ja imam automatsku pušku. Ja stanem i naredim da se prikupe. Ima jedna zgrada na zidu, ima sijalicu koja gori, da se prikupe tu. I ja sam stao pred njih i rekao, sram vas bilo, begate, ovo, ono, šta znam. I kad sam ja završio, jedan kaže, gospodine generale, ja sam bio general u to vreme, gospodine generale, hoćete vi meni da odgovorite na jedno pitanje. Reci, hoće li vojska Jugoslavije stupiti u rat da nas spašava? Ja kažem, moramo joj stvoriti vreme. Nekoliko dana da bi ona stupila. Nekako da umirim, a znam da neće. A drugi kaže, gospodine general, ko će noćas, ono kolone idu, traktori, ko će noćas da vozi traktor sa mojom majkom, sa moja tri deteta, sa mojom suprugom, ako sam ja ovde?
Ja sad smišljam šta da mu kažem, Boga jebo. I još nisam ni počeo da odgovaram, javlja se treći. Kaže, gospodine generale, vi imate tu pušku u ruci. Mi ćemo da krenemo kud smo pošli. Ićemo odvojeno, ima tam neka livada velika, preko te livade. Ako budete pucali u nas, nećemo se braniti. I krenuše i odaše. Šta ti kažem? I možda je ovdje dobro, pošto ja vodim dnevnik svaki dan. Ja sam pripremio, možda to i za nekog nije značajno, a za mene je to gola istina. Samo da vas pitam dok tražite to, da li je na svim frontovima odakle je napadnuta Republika Srpska Krajina isto bilo tako masovno povlačenje dezertira? Pa narod je pokrenut, kažem, mogu naredbu da vam pročitam. Narod je, došlo je tamo, povlače se. I sad je to potpisao Martić. A šta će onda očekuje? Ne možete vi shvatiti koliko se taj običan čovjek plašio ustaše. Tu su 41. godine do 44. čuda pravili. E, i sad, pošto ja vodim dnevnik svaki dan, da vam nešto pročitam, sad sam zapisao 6. augusta, a 4. augusta je napadnuto. A 5. je pao Knin. Evo šta sam ja zapisao. Iz dnevnika, koji sam tada pisao, uveče toga dana sam pisao. Izvršene su pripreme i treba da krenemo prema Republici Srpskoj u reon Oštrelja. Organizujem šta mogu i oslanjam se na pukovnika Mašića. To je jedan pukovnik artiljerac koji je sa mnom išao. General Lončar se još nije vratio, a otišao je juče oko 11 časova. On je trebao da uđe u kolonu, još se nije vratio. Puna mi je glava razmišljanja. Kako će oficiri biti okrivljeni za sve ovo što se dešava? A glavni krivci deluju iz pozadine. Oni će nas oficire proglašavati za glavne krivce. To je najbolja odbrana pravi krivaca. Onda sam pisao, a ne sad. Nismo imali četnike i partizane, pa da se zna ko je krivac, jer uvijek su kod nas krivi ili četnici ili partizani. Iza 1991. godine oficiri su okrivljavani. I to baš od oni pravi, debeli, sa pedigreom krivaca. Sve od 1991. godine oni su okrivivani da su krivci od onih ko su krivci. Ovde i Srba nema, i Srba, to je grad Srb, i Srba nemamo veze sa jedinicama. Od sveta smo odvojeni, ko zna od kada. Krenuli smo iz Srba između 8 i 9 časova. U kolima sam sa generalom Lončarom, on je stigao, Lončarom. Ulazimo u nepreglednu kolonu izbeglica. Posle par kilometara probijanja stali smo. Sve stoji u nedogled. General Lončar izađe iz vozila i ode naprijed peške da utvrdi uzrok zastoja. Stiže i komandantovo vozilo.
čekam, čekam. I ja odlučim da krenem. Pešačim kroz izbegličke kolone sve do Martin Broda. Vrućina doludila. U koloni se susrećem sa svim i svačim. Nijedan režiser sveta ovako nešto ne bi mogao da zamisli. U kolonama traktori, konjske zaprege, automobili svi vrsta, ljudi sa torbicama i bez torbica. Naroda svakojakog, starica i staraca, beba, ljudi u najboljim godinama, dečaka i devojčica. Obučeni ovako i onako, ima i polugoli, ali i obučeni kao da je kasna jesen. Neki jedu pršute, poneko grize jabuku, a nisu retki ni oni koji jedu hleb. Probijam se napred i ponešto pogledam. Prolazim pored putničkog vozila sa otvorenim gepektom. Unutra dva jagnjeta i koza vezana za nogu. Nešto dalje vidim živa kokoška vezana za vrata vozila. Kraj jedne krivine puta napuštene ovce pasu. U velikom kukuruzištu jedva se naziru dve krave švajcarke kako grizu stabljike kukuruza. Zastajem pred traktorom na kome je na kartonu napisano mrtvac. Umro čovjek i porodica ga vuče na sahranu, da sahrani. Dok sam stajao na ivici puta, priteča mi jedna devojčica od 10 godina. Kaže mi: "Čiko, eno tamo u onim kolima, prikolica od traktora, porodila se žena." U koloni među vojnicima su oruđa sa vučnim vozilima, oklopni transporteri, tenkovi, a vode nema. Prođo celu kolonu, nesreto ni jednog lekara, ni jednog milicionera, ni jednog humanistu. Ratni dnevnik, sve je bilo kako ne treba. Oprosti ako sam vas gnjavio. Ne, ovo je bilo ja zaista jako potresno. Ja imam ratni dnevnik napisan ceo. Bio bi sretan da ga objavim za života. To bi bio odgovor i onima o kojima ste vi imali prilike da slušate. Svi su izašli iz Republike Srpske Krajine, prošli su Republiku Srpsku, došli u Srbiju. Kako su dočekani ovde? I kad smo mi došli, ja imam svoje radno mesto, sve. Ja sam otišao u četvrtu upravu da se pozdravim. Poznajem ljude. Uveče u 5 sati kod mene kući došla su dva pukovnika iz četvrte uprave. Kaže: "Gospodine generale, kad ste vi otišli, kod nas su došli iz bezbednosti dvojica. I oni se interesovali šta vi pričate." Znate. Inako su nas nazivali otvoreno da smo izdali, da nismo hteli da se borimo. I to niko se nije libio. Posle nekoliko dana Perišić je naredio da se u domu vojske na Točideru.
gde je bio peti kongres komunističke partije. Sala može da primi 1000 ljudi. On je sedeo na bini, ima radni sto. A puna je sala bila ti izbegli iz krajine, verovatno i civila je bilo i to. On je govorio, ja sam sedeo u prvom redu i sedeo je do mene i bivši komandant Ličkog korpusa, tada je bio ministar, 3 dana je bio ministar odbrane prije početka Oluje. I on je sve nas tako nagrdio kako se nismo hteli boriti, kako je to kukavički, kako je, ne znam. Perišić. Ali on nas naziva kako smo izdali. On brani tu svoju svinjariju. Ustaje taj pukovnik koji je ministar odbrane i kaže njemu, ja sam 3 dana na toj dužnosti. Šta sam ja mogao da uradim kad mi tako kaže? Kaže, mogao si da ubiješ Milana Martića. On je seo. Onda sam ja ustao. Nisam tražio reč. Rekao sam, gospodine general, najbolje bi bilo da vi sve nas stavite pod sud. Sud mora da nas sluša, a vi nećete da čujete ništa šta mi kažem. A on kaže, vama nisam rekao ništa. I onda... I sad ja vam pričam, meni je žao, ja bih volio da sam u zabludi. Da je to nešto drugačije bilo. Pa izdali su nas gore, ne znam u kom ratu su izdajnici bili. Pravi izdajnici srpskog naroda. U ime srpskog naroda. I tako bedno sažive te izbeglice. Ne može da dobije potvrdu. Jedan je teško ranjen. Sad sam se sreo s njim tamo u Vojvodini. Ležao je u bolnici operisan i dobije onaj prvi stepen invaliditeta. Posle 3 godine oni njemu ukinu ovaj invalidin. On napiše žalbu i čeka 2 godine. Oni mu daju 10%. I još kad teše, pa eto dobio si 10%. A kuću su mu zapalili. Gde smo mi? Gde je ta? Pa slušaj, ma joj, ne znam šta da ti kažem. Volio bi da ćutim, a ne mogu da ćutim. A šta su vam rekli za istočnu Slavoniju? Da li su vam rekli da je plan da se i to da Hrvatskoj? Čujete, to je bilo jasno i Vrapcima. Nije mi niko ništa rekao, ja sam sreo komandanta. Slušaj, i njega sam lično pitao, Lončar se zove. Nije to onaj Lončar koji je sa mnom išao. Načelnik. Tamo je još postojala kraj. I onda Lončar mi je rekao, vi naređujete napred, on naređuju ne. I on su ostali toliko dok se nisu povukli, usupili sve. Takav je sporazum Skoplje. I šta hoćeš, dali smo i ta Baranja nikad nije bila Hrvatska. Sve smo dali. A jebem te, Bože. I to nije izdaje. Da, slušaj, da smo mi pružili otpor i da je Jugoslavija uradila kako treba, za 5 dana bi sve bilo prekinuto. I tražio bi se izlaz. I ne bi mogao biti ovakav. Kao što je. Šta je sad? Ja sam ovde bio pripremio za to koliko je porušeno kuća. Koliko... I sad... Eto, kad smo tu negde... A kažite mi, dok tražite taj papir, da li je neko iz Republike Srpske možda rekao da je, eto, da su oni možda hteli da pomognu, ali da im nije bilo dozvoljeno? Pa čuješ, šta da mi kaže, sve mi je jasno kad mi kaže Mladić i kad mi kaže Talić. Koga ja sad imam da pitam? Nije dao Karadžić. Slušaj, bez obzira, on je, kad je pala zapadna Slavonija, ljudi su izbrojali preko zapadne Slavonije u Banju Luku. Ušlo je 80 cisterni goriva. Njemu gorivo nije davao Milošević. I to je njemu nagrada što nije intervenisio za... Slušaj, sad ti pričam.
Žali Bože, bre, da se ne igra u životima, nego eto, nešto izgubiš i ovo. Pa pusti sve vragu, sve. Ali ovo su životi, ovo su ljudi platili životima. I ovaj, ovde sam... A koliko je izbeglo tad ljudi? Preko 200.000? Slušajte, ja, sad ću ti ja da nađem koliko su Hrvati rekli, koliko su naši, a koliko je na kraju konstatovano. Samo jedan trenutak. Samo da kažem ovde, kada je napadnuta Republika Srpska Krajina, na dnevniku RTS-a su javili pred kraj dnevnika tek. Dakle, to nije bila uopšte glavna vest. Pa čutali su, bre, isto i kad je bio Bljesak. Meni priča Smilja Avramov da je ona izašla ovde ispred doma vojske i narodnog pozorišta. Da je se bilo skupilo jedno, samo inicijatu, bilo zabranje. Da je se skupilo možda 50-ak. Njoj je prišao jedan milicioner i odveo je u neku stanicu milicije. I neki šef joj zapretio da ne sme da bude tu. To mi je ona dala i napisala. Kada ću to objaviti, bre, čoveče? Nisu dali da protestuješ. A Bljesak je bio, znaš sam šta je bio. Da. Evo, možda će ti ovo koristiti, ne tebi, nego svakome ovaj podatak. Ali bio je protest, kad je bila Oluja, bio je kad su došli Krajišnici, kad su Srbi iz Republike Srpske Krajine došli ovde, bio je protest na trgu u Beogradu, to se sećam da je bio. Ali je bio protest gde su govorili Koštunica, Đinđić i tako dalje. Dakle, opozicione stranke su tada bile. Svaka njima i čast od prijavštine. Meni u kuću kad uđeš ne smeš da spomeneš Koštunicu. Tadića, to su najobičnije pokvareni ljudi. Kada Koštunica je pravnik. I on dobro zna. Šta su oni uradili da se taj narod pojavio? Oni su prihvatili sve. I na kraju smo mi došli da nismo ništa, da smo okupirana zemlja. Zato što su oni prihvatili. Molim te, izvadio sam iz optužnice generala Gotovine. Ti znaš. Kaže, između 17. jula i 15. novembra 1995. Ante Gotovina je, delujući sam ili u dogovoru sa drugima, uključujući predsednika Franju Tuđmana, planirao, napao, počinio ili na druge načine pomagao i podržavao planiranje, pripremu ili izvršenje krivičnih dela koja se terete u nastavku za vreme i nakon ofanzive Oluja. Ante Gotovina je po članu 7 statuta Međunarodnog suda individualno odgovoran za krivična dela za koja ga terete optužnica. Ovo je optužnica Haškog suda, ovo nije srpska optužnica. Između 4. avgusta i 15. novembra 1995. godine. Oni koji su ostali u svojim kućama ili se onamo vratili u danima nakon ofanzive bili su na kraju primorani napustiti to područje zbog kontinuiranog ubijanja, paljenja, pljačke, šikaniranja, terora i fizičke torture, pretnjama osobama i imovinom od strane hrvatskih snaga. Kumulativni učinak ti protivpravni radnji bilo je deportacija i
raseljavanje krajiških Srba širokih razmera u Bosnu, Hercegovinu i Srbiju. Procenjuje se, ovo je u tužbi, to nije naša strana, da je reč o 150.000 do 200.000. To u optužnici. Između 4. avgusta i 15. novembra 1995. godine hrvatske snage su protivzakonito lišile života najmanje 150 krajiških Srba streljanjem, spaljivanjem i probadanjem, čitaj klanje. Između 5. augusta i 15. novembra 1995. godine hrvatske snage su palile i bezrazložno razarale čitava sela i kuće. Kaže, opština Benkovac, u njoj je uništeno oko 1300 stambenih objekata. Benkovac. U 14 sela i zaseoka, misli se na opštinu. Opština Donji Lapac, oko 600 stambenih objekata u 37 sela i zaseoka. Opština Drniš, oko 750 stambenih jedinica i 29 sela i zaseoka. Opština Gračac, oko 700 stambenih jedinica u 40 sela i zaseoka. Opština Knin, 3000 stambenih objekata u 83 sela i zaseoka. Opština Korenica, oko 4700 stambenih objekata u 52 sela i zaseoka. Da ne čitam sad i ovo, opština Obrovac, oko 200 objekata i u 7 sela, opština Šibenik, oko 250 stambenih objekata u 8 sela, opština Sinj, oko 600 stambenih objekata u 14 sela, opština Zadar, oko 130 stambenih objekata, ukupno u 10 opština. Popaljeno i bačeno i bezočno bačeno 12.230 stambenih jedinica u zagradi kuća u 279 sela i zaseoka. Da se niko nema gde vratiti. To je u optužnici, a to je daleko manje. Ovo su dali izvori međunarodne zajednice, one koji su bili. To je daleko, to ja imam isto ovde i ove naše izvore. A imam šta je Tuđman govorio. Kod njega poginulo je 420 vojnika, oko 5-6 hiljada je napustilo i tako da. 5-6 hiljada je napustilo, misli na krajiške Srbe. Eto, tako ti je. Jer ja ovde imam i onaj Brionski dekret, gde je odlučeno. Slušaj, sve je Milošević verovao. Naivan do kraja. Njemu je Franjo predložio da proteraju stanovništvo 10-15 km u Republiku Srpsku. Da obore Martića. Pa da onda i vrate kućama. Slušaj, koga su vratili? Šta su radili i tako dalje? Čuješ, stvarno mogo bi ja ne znam što to da čitam. A da li pred početak Oluje, da li je tačno da je neki NATO avion uništio radar srpske vojske Krajine? To nije pre početka, nego na samom početku. Svi radarski uređaji NATO je uništio. Gde god su postojali. Tako da nisi mogao da imaš nikakvu radio relejnu vezu. I ti si imao vezu telefonima, radiostanca, dotle dok ne kreneš. Kad kreneš, nema nikakve bogometanja. Nemaš nikakve veze. Znači, NATO pakt je direktno učestvovao u ovoj... Pa, sluša, agresor od glave do pete.
Koliko ljudi je stradalo kad su gađali kolone, hrvatski avioni? Čujete, kad su gađali kolone, to ja sad ne mogu setim tačno te brojke. Sve je to uračunato, uneto, a to su radili avioni po izbegličkim kolonama. Koga se on tamo ima da gađa? Tamo vojnika nema. Gađa civile i tako dalje. Njima su to sudili i u Zagrebu. Pa sve je nikom ništa. Kada ništa nije bilo. I tako, mislim, sad neka preciznost na ovakva pitanja, to nije ni moguće. Ja sam, na primjer, kaže, u Zagrebu su po kućama lepili plakate na kojima piše upoznaj Srbe da bi i više mrzeo. Po njihovim kućama, hrvatski. I onda to piše. Da, mrzim je da ti čitam. I tako dalje. Onda imaš, recimo, letak koji je rasturan u Mostaru tokom 1991. i 1992. godine. Slušaj, iako je ustaški, iako je neljudski, prešao je svaku meru. Imam jedan letak koji je 1997. lepljen po Kninu. Po svim ulicama. Šta je pisalo tamo? On je lepljen 18. novembra 1997. Piše na tom letku. Srbi četnici. Tačno je 5 do 12. Još samo do mjeseca do 15. siječnja. 1. prosinca vas stavljamo u rezervat. Volimo lov na divljač. Naročito kada je bradat. Zadnja prigoda. Dobro razmislite. Ubijat ćemo tiho, polako, ali ne nežno. Počinjemo. Dug je dug za dom sprem. 97. u Kninu. Vi ste zaista publicista kakav ne postoji među vojnim licima. Da li vi znate uopšte koliko ste napisali dela? Ja kad sam gledao, to su desetine, možda imate i 100 publikacija koje ste što spremili za štampu, što, da kažemo, čekaju trenutak da budu oštampane i da budu, naravno, publicifikovane, ali me interesuje vezano za ono što vi smatrate da je značajno, šta biste izdvojili? Ja sam video da ste vi čak i u Drugom svjetskom ratu neke knjige planirali da pišete. Dakle, tri strane rata, posebno o Nediću, posebno o Draži, posebno o Titu. Šta biste još izdvojili od tih publikacija? I da li možda u tim situacijama bi, da kažemo, dobro došla neka pomoć kada je izdavanje ili štampa u pitanju? Čujete, vi ste bili kod mene. Ja imam objavljeni 25 knjiga. Znači, one su oštampane. Među njima je Jugoslaviju nije niko branio, a vrhovna komanda izdala, to je prva. Pa Knin je pao u Beogradu, istina se ne može sakrivati do veka i tako dalje. Ima i Drinska divizija, prilog istorije, Cerska bitka, Dragulj, ratne veštine. I međutim, imam 40 monografija napisani u rukopisu, koji nemam nikakve šanse da objavim, a želeo bi da bar neka koje predstavljaju
neki, da njihova pojava znači da sam ja živ, da mogu da potvrđujem to što će da se objavi. Međutim, knjigama, monografijama koje nisam objavio, na prvom mjestu bih želeo da se objavi moj ratni dnevnik iz 1994. i 1995. koji sam pisao na ratištu. Ja sam pročitao za 6. I tako ste svaki dan pisali? Svaki dan. Ja vodim dnevnik od čina potporučnika do ovog vremena. Imam preko 30 svezaka. I sad, pošto se radi o ratu, i meni su ti dnevnici strašno značajan podsjetnik da se nešto čovjek normalno zaboravlja i tako dalje. Oni mi služe kao izvor toga. Za mene bi na prvom mjestu bilo jako značajno da objavim ratni dnevnik. Na drugom mjestu od značaja bilo bi kad bi mogao da objavim monografiju Vojska Jugoslavije. Od nastanka do nestanka. 1992. 2000. godina. Ova monografija je tako izvorno dodirna i vezana za ovo što sam ja pričao i taj odnos prema toj vojsci, koliko tih generala je na sudu, da nema nikakve veze, nikakve krivice do njih, kako su i, pa najveća je izdaja kad ga politika pošalje, a nije kriv. I tako dalje. To je daleko veća, nekad me zarobi pa mi sudi. Treća knjiga koju bi želeo da obradim za života je uloga stranog faktora u ratovima na prostorima druge Jugoslavije 1991-99. godina. Ovo želim toliko zato što je strani faktor bio strana rata protiv srpskog naroda od pre početka rata, da ne pričam u ratu. On je to nastavio i posle rata. I posle rata mi smo okupirana zemlja zahvaljujući tom stranom faktoru. I danas se ne može istina govoriti ni prihvatiti kod nas. Zbog stranog faktora. On to traže. On političarima obećava brda i dolina. Ovo neki imaju i koristi, ali to je lična korist, to nije korist za narod i tako dalje. Mislim da bi pojava te takve jedne monografije, ona je napisana, samo je treba objaviti. I od silnih ti monografija, koje naravno ja sve nisam ni završio, ali sam završio monografiju iz ovog mog dnevnika za 2006. godinu. Ta monografija nosi naziv Iz dana u dan sa puteva 2006. godine. Monografija pod naslov je Monografija kao pismo generalu Ratku Mladiću u Hag. Monografija je prepuna činjenica kako je juren Ratko Mladić u Srbiji, kako se od njega tražilo da se dobrovoljno preda, on je to odbio, šta su sve radili, a znali su gdje, nisu smeli da ga ukapce zbog naroda. I ja sam, imajući u vidi da je moj ratni drug i prijatelj, i pre rata, mogao da naglasim da je on uhapšen tek 26. maja 2011. Kad čovjek pročita ovo, može da shvati kakav mu je život bio do hapšenja. Sad svi čekaju da umre u zatvoru jer nemaju zašto da ga osude. I tako dalje. Imajući u vidu ove činjenice, zbog toga bi želeo, ovo je isto napisana monografija, nisam napisao za 7., 8., 10., 11., imam dnevnik, ali ja nemam fizičke mogućnosti da to napišem. A ova treba da posluži.
onima koji budu sređivali, da na istom principu urade za svaku godinu jednu monografiju. Da nisam ovo radio, smatram da bi mi život bio skroz prazan i promašan. Evo, da pozovemo gledaoce, dakle, svi oni koji bi hteli da pomognu generalu Sekuliću da, da se ove knjige pojave, da se urade i da se publikuju, eto, mogu da vas kontaktiraju ili kako da vam pomognu? Ma, slušaj, najbolje preko vas, ako mogu. Eto, možete, poštovani gledalci, nama da se obratite, dakle, i onda ćemo vas povezati sa generalom Sekulićem, ako želite da mu pomognete da izda nešto od ovih monografija, koje su zaista jedno vrhunsko svedočanstvo svega onoga što se dešavalo. Kontaktirajte Balkan Info i onda ćemo se mi povezati sa generalom Sekulićem. Generale, to pismo Ratku Mladiću koje ste napisali, vi ste ga napisali pre njegovog hapšenja? Ne. Ne. Ja sam sada napisao pismo. Sada kad sam obradio ovu, ja njemu u pismu govorim, šaljem mu monografiju, celu. Za 2000, jer ja dok nisam počeo da radim, ko da sam se ja mogao sećati kako je bilo 2006. A njemu kad sam sredio, ja to pišem, njemu je šalje. I napisao sam mu u pismu. Možda ni ja, ni on nećemo doživjeti da čitamo tu monografiju, ali će je čitati ljudi posle nas. I shvatit će šta je bilo, a to treba da znaju generacije koje dolaze. Zbog toga sam je pisao. Inako, s obzirom na opterećenost moje godine, teško da bi ja uopšte prihvatio da to radim. Da, a vi ste sve ručno pisali. Sve je to rukom, to nije pisano na mašini, jer ja ne radim. A tako sam ušao, ja sam uvek bio neki operativac koji beležim i na putu i to, i taj dnevnik koji vodim, on ide u svjeske, da je mašinom, ko zna, jer ja u svjesku mogu da napišem i kraj kuće, i u kući, i u autobusu, a na mašinu moram da sedim kraj mašine. Da. A uzgred da kažem, nisam ni učio da kucam. A kažite mi, koliko ste vi arhiva pregledali, koliko je tu dokumenata prošlo kroz vaše ruke? Molim vas, teo bi da kažem, mislim da ćete me razumeti i ovi koji me slušaju. Ja sam u vojsci, vi ste rekli, završio sve moguće škole. Ja sam vodio postdiplomske studije, ratne veštine. I svako kad radi seminarski rad, kad radi taj magistarski rad, ja nisam shvatao da on, ako radi bez arhiva, da to dovodi u pitanje. Međutim, ja sam zapazio, niti sam ja koga slao u arhiv, niti je neko drugi slao, nego smo imali neku bogatu biblioteku u Centru visokih vojnih škola i oni se koristili tom bibliotekom. 1996. godine, kad sam ja iseran iz vojske, ja sam prvi put otišao u arhiv. Teo sam da napišem monografiju o Cerskoj bitci. A Cer je tam vezan za moje rodno mesto. I znam sa Cera iz mog sela, bilo je učesnika toga rata. I prvi put sam ušao u arhiv u Biršanovoj ulici. I onda sam to tamo gledao jedno. Ja sam se zaprepašćivao. Ja sam držao slušalcima u ratnoj školi, u školi operatike, predavanje o Cerskoj bitci. I ja sam njima govorio ono što neki istoričar napiše na 4 stranice. Ja prepričam. Sad kad sam ja video šta je u arhivi, mene je bilo sramota. I ja sam na prvoj strani te knjige Cerska bitka, Dragulj, ratne veštine, obratio se čitaocima. Izvinuo se svim onima kojima sam ja predao o Cerskoj bitci i rekao im golu istinu.
I to me je zadržalo da bi kasnije pisao i Drinska divizija, prilog istoriji, i sveštenici u istoriji srpske vojske, sveštenici na zborištima istorije. Da nije ti sveštenika, Srba ne bi bilo. To je istina i ko mi to dokaže, ja ću mu dati sve što ima. Ne bi bilo bez njih. A slušaj, nismo tako učili kao da su oni neki besposleni, pričaju, mlate praznu slamu i tako. Srbina nema ako nije pravoslavac. Ja mogu da se zovem Marsovac, ja nisam Marsovac. Da, Srbin mora biti pravoslavac. I ne, da bi ostali Srbi, zato ovako su i ginuli. I ovaj rat o kome smo mi pričali, samo je zbog Srba pravoslavac. I u tom smislu, kad ste spomenuli te arhive, ja sam imao prilike da pregledam celokupan arhiv Srpske akademije nauka, arhiv Srbije. Onda da pregledam sve ove arhive gore u vojno-istorijskom, arhive četničke, arhive Nedićeve vojske, ove arhive takozvani neprijateljskih jedinica, jer su je tako ovi krstili. I to što sam, recimo, arhiv Vojno-istorijskog instituta ima 18 popisnika. Svaki popisnik ima po 50-60 kutija. U svakoj kutiji ima po 20 do 80 fascikli. U svakoj fascikli ima i po 50 dokumenata. Ja sam za 6 godina sve pregledao. Svaki dokumenat imao u ruci i zapisivao. I onda sam to, sad mi lako da trebuje. Onda sam to trebao i pisao knjige pozivajući se na to. Imao sam prilike da doživim neke koji po meni pišu o nečemu što sam ja gledao u arhivu. To je toliko suprotno i netačno i meni je bilo i dosta i neprijatno, iako možda neko godin poznaje. Da sad ja pitam je li on čitao arhiv ili nije čitao arhiv i tako dalje, i da sad dođem u neku poziciju da je... Slušajte, mi malo ljudi imamo, recimo taj istoričar, pa on treba da živi sa arhivom. Ako je istoričar, mislim i ono, kad završi školu, inako ne vidi, to isto važi za pravnika i za neko on radi... Sve nešto uzgredno. Znate, ja sam se isto bavio tim, nazovi novinarstvom. Ja kao potporučnik sam počeo da pišem priloge za novine. Bio je neki list, Vojnik, pa Gardis, pa... Ja imam objavljeni i sačuvani. 2500 članjaka objavljeni u štampi. Među njima sam pisao kumoreske koje je objavljivala Narodna armija. Imam 24 kumoreske. I puno koje čega drugog. I to mi je dovelo me u poziciju, polazeći sa druge strane. Jako sam posmatrao te neke istorijske ličnosti. Kako su doživele posle te istorije. Tako mi je padalo u oči kako je veliki Stepa Stepanović, koji je jedan oficir koga čovjek nikad ne bi trebao zaboraviti. Pametan, pravi oficir, on je bio oficir i kad spava i ne znam što i tako dalje. Kako je on, njegova je ta prva pobjeda Cerske bitke, on je poštovan od celog sveta. I šta se dešava? 1924. godine slavi se 10 godina Cerske bitke. Politika piše na prvoj strani kako na proslavu dolazi Stepa Stepanović. Tu je selo Tekeriš, tu je i spomenik u Tekerišu. I škola iz tog Tekeriša počela je da radi 1884. godine. Ta škola je bila bolnica za vreme Cerske bitke, u kojoj je bilo više desetina, skoro 92 ili 72, ne mogu setim sad, ranjenika srpska. Tu je upala 9. divizija 5. armije. Ona je sve poklala. I kad se završila Cerska bitka, ti učitelji
zakopaju i u grobove oko škole. I sad oni pročitaju u novinama kako on dolazi. I dogovore se da ga pozove da poseti školu i da da odobrenje da škola nosi naziv Stepa Stepanović. I njih trojica su izabrani i oni su došli tamo na dan, tad je Aleksandar Kralj, 1924. godine, i počnu da se raspituju, nema Stepe. I čuje Aleksandar da oni traže Stepu. Priđe jednom od njih, što vas interesuje Stepa? Kaže, nas Stepa interesuje, kažu ovo što ja kažem, hoćemo da ga pozovemo u školu i da ga zamolimo. Kaže, on je bolestan, ja ću poći sa vama. I on prvi put ulazi i vidi te grobove i sluša njih šta pričaju i kad polazi kaže njima, dajte naziv školi Stepa Stepanović, a ja ću ga zamoliti da da saglasnost. I oni su na bazi toga dali naziv školi Stepa Stepanović. On je umro u aprilu mesecu, dali 29. mislim godine, bio je on bolestan i tako dalje. I 1945. komunisti pobeđuju, ukidaju naziv školi Stepa Stepanović. U obrazloženju OZNE piše da se ukida njegov naziv zato što je u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca pomagao srpskom narodu da potiče sve druge narode u Kraljevini. Slušajte, on je bio svaki antipolitičar. Da, i oni ukidaju naziv. Školi vraćaju naziv isti komunisti 1959. godine, a 45. su ukinuli. I ja sam razmišljao i napišem mrtvom Stepi Stepanoviću pismo na 18 stranica. Sve da izveštavam šta je bilo od kad je on umro. I da će Bog da ću nekad moći to da objavim. Da će Bog. Da, eto još jedna zanimljivost koja bi trebalo da bude publikovana. Ja nisam zaražen. Ja ne mogu da ne radim. Ja sam prekidao. 3 dana hoću da poludim ako ne radim. Ne mogu da spavam. Jer jednostavno je to ušlo u čovjeka i mene je to spašava. Tako da imam neko, mogu po 5-6 sati da ne maknem iza stola. Da radim, ali sve vidjeli ste kod mene, sve ja imam unutra. Pripremljeno i trebalo mi 2 života da sredim, da ništa u drugo ne ide. I ja računam da će i moja deca i neki prijatelji to srediti kad bude se moglo. Za kraj, generale, koja bi bila vaša poruka danas ljudima? Vi ste na neki način neko ko je otvorio oči kada su ove stvari u pitanju oko Republike Srpske Krajine, oko te izdaje, da li naš narod zaslužuje još neku istinu da čuje od vas? Strašno je opasno zloupotrebljavati reč narod. Ovo i kad krade, on spoziva na narod. Kao ko je to u interesu naroda, da ne pričam nešto drugo. Ja sam duboko ubeđen kao čovjek da će Srbi, bez obzira, ovo se i dalje nastavlja, otkad postoje, otkad su se odvojili pravoslavci od katolika, do istog dana i ko zna dokle će trajati. Ali ja sam duboko uvjeđen da će Srbi izboriti to, da će se u svijetu puno čega promijeniti, u svijesti i tako dalje. Neka moja poruka bi bila nešto obično ljudski da iskažem. Mi smo Srbi, mislim na sve Srbe. I to treba da ostanemo do kraja života. Onaj ko je Srbin, pa nije ostao do kraja života, nije ni bio Srbin. I više šteti Srbima nego da nije ni bio. Srbi su svi Srbi. Ma gde živeli? Za srpski narod je bitno da prihvati da jedan broj Srba nosi samo ime,
a da ne poštuje ono što Srbe razlikuje od drugih naroda. To pravi Srbi moraju da znaju. Nije dovoljno suprotstaviti se onima koji su neprijatelji srpskog naroda, a nisu Srbi. To nije dovoljno. Neophodno je boriti se sa skrenutim, neoformljenim, nemoralnim Srbima među nama živima. To je teška borba, teža borba, nego sa bilo kojim neprijateljem drugih naroda koji nisu Srbi. Za ovu borbu mora se imati dobro izrađenu strategiju. To je neka moja poruka. Ja sam bio pukovnik. O Srbima i životu ništa znao nisam. A sve sam škole završio. Naše škole. Sve što znam naučio sam u penziji. Jer to što se ne uči u školama i to u službi, ne možeš da budeš dobar, ne možeš ni da ostaneš ako nisi onako kako oni propisuju. I mislim da ovo što ja rekao kao neka moja poruka, ovo je moja poruka svakom onom koji sebe smatra Srbinom. Jer ima njih koji se toliko naglašava da je Srbi, a sve što radi je protiv Srba. Pa ne, to nije savremeno. To nije ovo. Zašto mi? Ma, mi moramo da priznamo. Pa vidite kako žive ovi, kako žive oni. Srbina nema bez pravoslavlja. I zbog toga ja cenim da su sveštenici sačuvali to da smo Srbi. Ko zna, neko bi bio musliman, neko Hrvat, neko ovo, ali Srba ne bi bilo. A takva se politika vodi od stvaranja pravoslavlja. Takva politika. Izvini, molim te, to toliko. Hvala mnogo, generale, što ste bili naš gost i eto, puno sreće u nastavku rada. Ja bih zahvalio i svim tim koji nas budu gledali i tako, i malo se izvinuo ako sam negde nejasan, pa možda malo i dosadan, jer mnogo pričam, ali sam se trudio da sve što kažem, ja nisam tu iznosio, moja se mišljenja slažu s ovim što sam ja rekao. A ono što ja mislim drugačije, ja to ne bi nikom ne iznosio, mogu da pričam pojedinačno i tako dalje. I jako mi je drago bilo, ja imam dva brata u Australiji, rođena Srbina, koji tamo žive časno, vredno. Imao sam jednog brata koji je nedavno umro, rođeni, bio je u Francuskoj, izvanredan radnik, vredan. Svi su se ponosili sa njim. Ja mislim da takav Srbin treba da bude ma gde živeo. Ali niko ne vrši pritisak da se odriče Srba, da ne veruje u ovo, da ne veruje u ono. I tako. Mislim da se mi razumemo tu i eto, što kaže, svi mi odlazimo, a ovo što napišemo i uradimo ostaje. A to je najveća prednost. Sigurno će ostati. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.